napada punom snagom. Ne brini, sve ću da sredim. Susret. Aelita, Mama? Aelita, Mama? Aelita. Mama? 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 Aelita, Mama? Aelita, Mama? Aelita, Aelita. Ko je to kucao? Niko. Nisam ga napustio. Ostaje s mojim sestrama. O čemu govorite? O Kiviju, odovom psu. Alita, dobro si? Nisam dobro spavala, imala sam košmare. Nisi mi rekla. Prezauzet si. Virusom i ostali. Da, virus. Lora i ja smo ga napravili. Možemo da ga ubacimo u srž korteksa i... Zbogom Kseni. Zašto čekamo? Zarazit ćemo Ksenu danas i gotovo je. Treba da sačekamo 1 nedelju da Tyron ne bi otkrio. I tek treba da ga testiram. Kakve veze Tyron ima s tim? Da, i dok bi on saznao, sve bi bilo gotovo. Onda u redu. Uradit ćemo to večeras. Kao što sam već rekao, skok u vis je plemenita disciplina koja zahteva dobru koncentraciju, usredsređenost i odlične veštine. I naravno spretan par nogu. I želim da napomenem da, iako mnogi kažu da je skok u dalj mnogo dragocenija disciplina, ja smatram da je skok u vis bitnija od skoka u dalj i da svi treba da se potrudite i date sve od sebe. Do kraja. Koliko li on može da skoči? Ulrik, umesto što zabavljaš drugare, bolje nam pokaži da li si na visini zadatka. Odmah! Čekaj. Polako. Da vidim. Ajde, nije to ništa. Ne boj se. Iščašen iz glob. Glavni problem je u tome što ti pre svega nedostaju koncentracija, veština. Pomozi drugaru, idem po zavoje. Kako ću sada u korteks? Ovako. Bez veze, on je kriv za sve. Skači. Oprosti. Imaš li neki komentar, Dela Robija? Ako i dalje budeš ismevao moj skok u vis, garantujem da ćeš da dobiješ 2 ukora i 10 krugova oko škole.
Evo. Vidimo se. Ne možeš da ćutiš. Zato si i kažnjen. Znam, izvinite, neće se ponoviti. Ni ti, ni Ulrik ne možete da idete. Otkazat ćemo misiju. Šta ćemo? Otkazujemo? Ni slučajno. Troje nas je, to je dovoljno. Mogu da idem sama i da okončam ovo. Treba da pokušamo. Ako ne ide, otkazat ćemo. U redu. Čuvajte se. U redu. Prebaci William. Prebaci Yumi. Prebaci Ailitu. Virtualizacija. Jeremy, stigli smo. Sjajno. Lift je spreman. Nadam se da ovo nije naša poslednja vožnja. Tek sam počeo da se navikavam. Ne budi tako siguran. Znaš da Ksena još nije uništen. Kapetane, kreni s nama. Prebacivanje. Šta god da bude, žao mi je da propustim naše poslednje putovanje. Da, i meni. A sada da prekinemo ćaskanje i malo mislimo na misiju. U redu, ali razumeš me, nostalgičan sam. To sam shvatila. Ali Od i Ulrik su sigurno besni. Naročito Ulrik. Imamo društvo. Detektujem prisustvo neprijatelja. Krabe, ajkule, koja su to stvorenja? Raže! Ali odakle su se pojavile? Jesu li raže toliko opasne? To znači da je Ksena snažniji. Ailita, hoćete li stići do Korteksa? Borit ćemo se. Yumi, Williame, spremite se. Lansiram rakete. Pazite, pred nama su. Brzo se kreću. Neće da bude lako. Yumi, iza tebe! Williame, pazi se!
A Elita, ako ogrebeš vozilo, Jeremy će da poludi. Preživeće. Ti nećeš da preživiš. Aelita, budi oprezna. Idu za mnom, ne mogu da pobegnem. Stižem! Polako, Vilijame, pazi da je ne udariš. Nadam se da znaš šta radiš. Veruj mi. Zar je već gotovo? A taman sam se zagrejao. Čuvaj snagu za kasnije. I hvala ti. Sredili smo ih. Iskrcavanje. Wow, kakva borba. Pošao bih u još jednu, danas pucam od snage. Ostale smo samo nas dve. Šta ćemo? Odustajemo? Nipošto. Aelita, vas dve same nemate nikakve šanse. Pošalje nam drugo vozilo. Tvrdoglava je. Kada se bude devirtualizovala, shvatit će. Ajde, idemo u fabriku. I na fudbalski trening. Ma daj, zato sam ti doneo štake. Zar ne možeš sam da se spustiš kroz tunel? Kreni sa mnom. Biće mi toliko dosadno ako krenem bez tebe. U redu. Neka ti bude. Hvala. Elita, šta se događa sa Jeremijem? Sve je u redu. Zašto? Ne znam. Kao da ste se posvađali. Da nije to? Ne, on je samo isuviše zauzet i ne provodimo vreme zajedno. Ali razumem, imam mnogo obaveza. Reci mi istinu. Ljuta si. Yumi, izgubila sam roditelje. Vi ste moja porodica. Ali Jeremy je drugačiji. On je izmislio superkompjuter. On je tako pametan. On se brine o meni. Spasao mi je život i verovat ću mu do kraja života. Zauvek. Šta se događa? Krabe, blokiraju nas. Jeremy, Video sam. Koliko ih ima? da nas je troje uspele bismo, ali dve nas je. Crno nam se piše. Gotovo. Vratite se. Zaboravi. Ne budi tvrdoglava. Ako se budete borile, znate da je to put bez povratka. Za obe. Potrebno je dvoje da inficira Ksenu. Zašto pitaš? Znaš li da se kuglaš? Nema šanse. Uspećemo. Mislim da je to uspešnije od ubeđivanja dve tvrdoglave devojke. U redu, krećem.
Devirtualizuje! Požuri! Gotovo. Jeremy, uspela sam. Spremna sam. Počinjem prenos podataka. Na sve ili ništa. Nema alarma. Izgleda da radi. Sjajno. I podaci stižu. U pravom trenutku. Zar je Elita samo u Korteksu? Odmah napravite haos. A idi ti tamo. Šaljem kodove. Trenutak istine. Jeremy, vidim Tyrona. Na snimku? Ne, ovde je. Vidim ga preko kamere. To nije dobro. Ako primeti kameru, znaće da ga posmatraš. Požuri, a Elita, unesi kodove. Mama! Mama! To je mama! Ona je s Tyronom. Smiri se, Elita, sigurna si? Da, to je ona. U laboratoriji su. To je moja mama. Ali, zar njena mama nije mrtva? Ne znamo šta je sa njom. A Elita... A Elita je ne pominje. Otkud s Tyronom? Ne znam. A Elita, prekidam prenos. Ne razumem. Zašto ne aktiviramo virus? Zato što nam treba superkompjuter da kontaktiramo njenu mamu. I saznamo šta radi s Tyronom. Jeremy, gotovo je. Imamo novu misteriju. Ne smemo da uništimo superkompjuter. Da. Slažem se s Yumi. A Elita, obustavljamo. Prekidam prenos podataka. Vrati se. Ne, završit ćemo misiju. Ne smeš da nastaviš. O ne. A Elita, briši, stižu ninđe. Ne, uništit ćemo Ksenu. Imamo vremena. A Elita! A Elita! A Elita, slušaj me. Sve se promenilo. Ne možemo da uništimo superkompjuter. Vrati se. Žao mi je. Vraćam je.
Zašto ste okončali misiju? Objasni mi. Svi smo tako odlučili. Tvoja mama je živa. Ksenina snaga je 88%. Tako je, ima vremena. Dok Ksena ne sakupi dovoljno kodova, ostaje zarobljena u Tyronovom kompjuteru. Rešit ćemo misiju. Ne želim. Ono što želiš je da nađeš svoju mamu. Umalo si je rizikovala život. Zar ne shvataš? Ako uništimo Korteks, nećeš je videti. Nećemo to da dozvolimo. Zato smo i obustavili misiju. Dakle, ako Ksenina snaga dostigne 95%, ubrizgaćemo virus. Sigurno. U redu? Sredit ćemo zlog Ksenu. Slažeš se?